Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu snimam vam kako se ja pakujem za more. Znam da mi je mnogo vas tražilo da snimim moj video, iako sam ga snimala svake godine i svake godine ponavljam potpuno isto, ali nema veze, odlučila sam da ga snimim i ove godine, pošto vidim da to obožavate. Tako da vi sada obavezno lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal ukoliko niste, priznite zvonce i možemo da počnemo. I evo nas ljudi, počećemo od nesesera. Uglavnom ste već vidjeli ovaj neseser, imam jedan nov, ali to ću vam pokazati. Dakle, imam ovaj ljubičasti neseser, ovaj sa flamingom iz dva dela. Jedan je ovaj veći koji ima puno flamingo sa po sebi, a drugi ima ovog jednog flaminga sa preslatkom punzicom u srebrnoj boji. Onda imamo ovaj veliki neseser koji ste sigurno vidjeli 1000 puta na ovom kanalu, jer se za svako putovanje pakujem u njega. Onda imamo još jedan neseser iz dva dela u plavoj boji. Zatim imamo ovaj srebrni, još jedan srebrni, onda imamo ovaj provini neseser i ovaj roze zlatni neseser koji izgleda ovako i predstavljati je. E, sada ću vam pokazati moj novi neseser, on izgleda ovako u plavoj boji. I ima ove preslatke plave leptiriće po sebi. On se sastoji od tri dela, sada ću da vam otvorim da vidite. Dakle, kao što sam rekla, ima ovaj veliki deo sa leptirićima. Onda ima ovaj manji deo koji je u plavoj boji i prosijeva se. I ovaj najmanji sa plavim šljokicama, odnosno ovdje su neke roze ljubičaste plave šljokice. A sad idem po kozmetiku i šminku i krećemo sa pakovanjem. I ljudi, ja sam ovdje poređala nešto od kozmetike i to ću sve pakujem u nesesere. Za početak spakovaću stvari u ovaj veliki neseser koji je inače moj omiljeni neseser. Nemo ću staviti ovdje i krećemo sa pakovanjem. Prvo ću spakovati ovaj gel za tuširanje. Zatim tu je mleko za telo. Micelarna voda. Inače, ona je skoro potrošena, ali kupit ću novo pakovanje na moru kada je potrošim. Onda imamo ovaj body mist, koji inače predobro miriše. Zatim so za kupanje, kao što sam rekla, ne znam šta će mi na moru, ali nema veze. Znate, mene je ovdje pakovanje sve što mogu. I još je ostalo da spakujem ovo mleko sa zaštitnim faktorom i tufere. I sada možemo da pređemo na sljedeći neseser. Prelazimo na drugi neseser, to je ovaj novi prelepi neseser sa leptirićima i u njega ću za početak da spakujem ovu vodicu, to je za skidanje vodootporne šminke. Zatim imamo ovaj gel za umivanje. To obavezno koristim posle skidanja šminke micelarnom vodom. Zatim imamo ovaj roller za masažu lica. Onda vodicu za hidrataciju lica. I imamo ovaj dečiji šampon. U prošlom videu sam objasnila zašto je dečiji, a ne ovaj običan. I imamo ove dve kremice. Jedna je krema za lice, običan Nivea, a druga je za ruke. U ovaj provini plavi neseser stavljam neke krupne stvari kao što su vlažne maramice, zatim naravno četkice za zube i kaladont i tu je dezodorans. I da, zaboravila sam ovu tačku za ispiranje usta i foliju, ljudi moji, ja još uvijek nosim foliju, ja se nadam da ću se uskoro osloboditi toga. Prelazimo šminku. Šminku pakujem u ove ljubičasti. Za početak imam ovaj balzam za usne sa ovom malom kućom. Preslatko je. Zatim imam ovaj ruž za usne. On je u ovoj nekoj nude nijansi. Zatim imam electric blue. Onda imam ovaj provini sjaj za usne sa šljokicama. Zatim tu su olovke. Imam tu olovke za usne i olovke za oči. Eyeliner, maskara,
korektor, bože, korektor. I tu je puder, mada ne znam šta će mi, ja u stvari na moru koristim samo maskaru eventualno kad idem uveče i sjaj za usne, tako da ne znam šta će mi to na šminke, ali nema veze i tu je rezač. Ove paletice sa senkama i šminkom ću staviti u ovaj, stvarno ne znam ja čemu sve to, ali dobro, nema veze, ja to volim, tako da neće škoditi da ponesem. E sada četkice za šminku ću staviti u ovaj neseser sa flamingosima. Sada imamo ove provine gumice za platenice, njih koristim kada preplićem platenice ili kada mi pukne neka gumica, pa da imam. Zatim imamo ovaj ljubičasti parfemčić, on predivno miriše. I imamo ova tri laka za nokte, jedan je providni, roze i beli. To mi je za nokte na nogama. Jo, ljudi moji, pa meni će izgleda trebati jedan kofer samo za nesesere. I ljudi, ja sada napokon prelazim na pakovanje kofera. Kofer je isti kao i svake godine, imali ste već prilike da ga vidite. Ja se nadam da će mi sve stati u kofer. Peškir za plažu je ove godine ovakav. Izgleda ovako, u roze boji, običan peškir, kao što vidite. I sada ću njega da stavim u kofer. Zatim imamo ove japanke za plažu, obične japanke, sa zadnje strane su plave, a ovdje su roze. Sljedeća stvar su ove patike, stavljam ih u kesu, a zatim idu u kofer. I evo ovdje su stvari koje ću da spakujem u kofer i sada ću vam ispričati šta se nalazi u kom delu. U ovom delu se nalaze široke udobne majice koje mogu da obučem kada se, na primjer, vratim sa plaže, dođem u apartman i one su onako sve mekane, udobne, tako da one su super. Mogu da ih nosim i do plaže i nazad, tako da, eto, to su mi te neke široke udobne majice. E sada u ovom ovdje delu se nalaze topići, kratke majčice. Imam ih u raznim bojama, beli, crni, zeleni, plavi, crveni, roze, narandžasti i tako dalje. Njih ste imali prilike da vidite i prošle godine, tako da eto, sada ću njih da spakujem. E sada idemo na šorceve. Ovdje su svi šorcevi od prethodnih godina. Stvarno nemam potrebe da kupujem nove zato što mi se ne manja visina. Tako da, eto, ovdje imamo ove neke Texas šorceve. Zatim ovdje imam kompletić, imam ovaj tagit i crveni. Dole se nalaze neki pamučni šorcevi, crni i roze. Tako da, eto, to su šorcevi. Ovdje se nalaze neke haljinice koje su za večernju varijantu, niste imali prilike da vidite kada sam ih kupovala u prošlom videu. A ovdje se nalaze neki kompletići također za šetnju uveče i njih ću sada spakujem. Sada ću vam pokazati kupaće kostime koje nosim. Imamo ovaj narandžasti. Zatim tu ove roze, ovaj crni i ovaj maslinasto zeleni kupaći koji imam već nekoliko godina, tako da sam presrećna što mogu još uvijek da ga nosim. Zatim bakujem pidžamu i u ovoj kesi se nalazi donji merch. I u slučaju da bude hladno, nosim rezervu, to su jedan duks i jedne široke farberke. Mora biti torbicu, nosim ovu belu, to mi je onako kad se šetam uveče. I
I ostalo je još da vam pokažem neke stvari koje ću koristiti ovako se zezam kad budem bila u apartmanu. To je ova sveska u kojoj ću da nešto pišem ili crtam. I pernica, u pernici se nalazi, sad ću vam pokažem šta da primim. Neke šarene markere, hemijsku, imam olovku i tako dalje. Neke stvari sa kojima ću da crtam ili pišem. Bojim nešto, ali ljudi, ja sad imam problem jer ja ne znam šta ću da radim sa ovim neseserima i gde ću da ih spakujem, pošto je i ovo sve jedva stalo u kofer, tako da sad nemam predstavu šta da radim sa neseserima. Ništa, moram da probam da stane ovde, a šta nestane u ovaj kofer, to ću da stavim kod mojih. Sad ćemo vidjeti šta može da stane, evo na primjer može ovo, može ovaj. Dobro, može da stane mnogo više nego što sam uzela, tako da, super. Okej, stao je dobar deo nesesera, ove dva ćemo da stavimo u kofer kod mojih roditelja. Tako da, eto ljudi, to bi bilo sve za ovaj video, ja se nadam da vam se dopao. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal, ukoliko niste, pritisnite zvonce. Pišite mi u komentarima šta biste volili da snimam od letnjih videa na moru. I mi se vidimo u sljedećem videu, ćao!